napadene još dve koleginice i ja zbog filma Albanke su naše sestre. Zapravo zbog samog naziva, jer ubeđena sam da film većine tih ljudi nije ni pogledala. Mogu da zaključim i što mislim da je stalno važno napomenuti jeste da su ti komentari i pretnje koje smo dobijali bili vrlo tipski. To znači da smo ili su nam upućivane komentare na račun izgleda svake od nas, ili su to komentari šta bi nam sve radili, ali naravno uvek podvučeni nekakvim seksualnim konotacijama. I čini mi se da uvek kad su u pitanju novinarke koje su na meti napada, da se to uvek provlači i da to možemo da vidimo gotovo u svim primjerima, ne samo u našem. Koleginica iz Albanije i ja, kada smo izveštavali sa Kosove, kada smo bile na barikadama koje su organizovali Albanci kako bi sprečili predsjednika Vučića da ode u Drenicu, bile smo fizički napadnute tada od demonstranata, i ona i ja, obe, zato što radimo za strani mediji koji oni vide kao plaćenički. I ono što je zanimljivo, naravno, uz tada je naša javnost, jel, svi ti silni ljudi koji prete po društvenim mrežama, zbog istog filma i zbog izveštavanja o Kosovu i izveštavanja o sukobu Beograda i Prištine, tada su bili i tekako puni reči podrške i kritikovali kosovsku stranu što je napala novinarke, a na Kosovu se o tome nije izveštavalo. Onda smo mi zapravo iskoristili priliku da objasnimo kako je čitav taj spektakl bio situacija isključivo za političare, a novinari su kao i uvek prepušteni masama i prepušteni ekstremistima, pa ako im se nešto i dogodi, koga još za to briga.